ćemo. Hajde, ja se duh ne čepi za nos. To je Aladino. Aladino? Da, da. Baš, onaj pravi pravca. Neko je čista, to nema. To je pravi pravca. Nemamo te, neko je čista, to ćemo raditi. Evo, ovdje ćemo raditi. Da, iz boce napravili smo jedan paketić, vidjeli ste? Da. Kako to je zabavno. E, sad će duh, sad će duh. Bravo! Yes, to je nije trebalo potrljati. Da, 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 zamislim želju. Dobro, deco, kažete vi meni, jel vi znate kako se pravi ohol lepak? Da ćemo mi vama da napravimo stiropor ohol lepak, pa ćete vi moći da napravite čestitke za vaše... Ne! Za vaše male brate, braće, sestre. Stavite malo lepke, imamo šljakice, pomoste da to možete da ukrasite. Stavite malo lepke. Evo, evo, dobro, evo, stiropora. Samo preli. Da imamo sada da stavimo? Mislim da imamo, ne znam da je čisto. Ovdje ćemo samo da prelijemo etilac. Kako ste se kupali? Ti se kupao, si. Evo ga. Čita na kraju treba ova zanimljiva. I imam jesna. Jel osjetite oho lepak? E, uzmite sada čepkicu, pa možete da nanesete oko lepak, da pravite, da, da pravite. Taj, vatraj, vatraj. I to će se zaleti. Možete da radite sa ovim šljokticama i ovim. Ko želi papir? Da. Možete da je ovo. Želite da radite? Ajde, uzmite slobodno. Sada slušajte sad ovo, u ovu pečnost, u ovu masku, ako umočim i nešto napišem, vidite, ne ostavlja kratko, tako? Ne vidljivo. E, vidite, sad to zavijali, mi smo ovdje pripremili da se ostavite kod kuće na radijator. Ono će vam poplaviti, ostavit će kranu. Ajde, mi je kranu. Ovo imaš ovdje, imaš ovdje mali. Kada se zagreje, postane plavo. Kada se ponovo uklade, ponovo će se zagreje. A to, uglavnom ljubavna. Jel da, tako je? Pa da, to je želi, da. E, možete uzeti ovdje. Ne znamo koja su sam sebe pitanje, neka čarstva. A neka tajna, pa neka tajna, neka. Koja je ovdje, šta god poželite. Neka tajna. Tako je maleti. Aj ti dođe ono. Dobro, ništa djecu pustite da radi, ja ću ovo pokušati sam da... Ima čekice. Da sklonimo ovo razlog. Da, da, da. Skloni, da. Dobro, Marko. Jesu. Evo, pogledajte. Evo. Vidite da ostavlja trag. Je li tako? Tako vi možete nešto napisati. Neko kuće zagrejate ko što ovdje. Šta je to? Šta je to? Šta je to? Šta je to? Neće. Ja pitam gdje to šta je to tako magično, gdje se to kupila, ja gledam pa ne mogu da vidim šta je. Slušala sam sve. Aha, niste vidjeli. A ne znam što je sad nešto to... Par prve tajno pismo. Ne, ne, mogu sve do škole. Pokazamo djece neke eksperimente. Aaaa, mislim nešto prodaješ u kojoj... Ne, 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 ne
sve dajemo znanje. Sve besplatno. Evo Jovana još malo šljoki. Stavi. Uuu, Jovana malo pišteni. Druga deca, ne prsima. Sve četki. Odlično. E, drugari, bili ste divni. Hvala vam puno. Dobro. Dobro je ovaj. Aj, moderan te da mraš. Evo, ostavi to dobro.